Tako je, ali možeš prvo za početak da nam se predstaviš? Ćao svima, ja sam Miloš Petkovski iz Glogonja, ili ti iz sela Glogonja, čovjek, dečko iz naroda. Poznati kao Fantomacan. Poznati kao Fantomacan, eto već znate u suštini, poznat sam sa Instagrama nešto malo, ali dovoljno. Za one koje treba, ja sam poznat. I ulaziš zbog čega? Ulazim da bih promovisao sebe, kako bi kasnije to raspodelio tu popularnost na muziku, jer se time bavim od skoro i dobro mi ide. Tako da imam već neke pesme koje će izaći, Bože zdravlja, nakon izlaska. Pored toga bavim se eto poljoprivredom, pošto sam sa sela, smatram da ću i na tu stranu ići jako dobro, nakon izlaska. Znači za drugarski poljoprivrednik ulazi? Tako je. Pored toga bavim se noćnim životom u Beogradu, jer je jako blizu mog mesta. Radim kao klaber u noćnim klubovima u Beogradu, i splavovima, i kafanama, i što sve znači što je... Što klaber? Klaber, pa eto, da objasnim ljudima koji su malo stariji. Ja sam dečko koji je često viđen po beogradskim klubovima, splavovima i kafanama. Da kažemo, još prostije u ugostiteljskim objektima. I da kažemo, eto, radim rezervacije. Jesi viđao ove zadrugare u provodu? Viđao sam razne zadrugarke, znači, razne zadrugare, vidio sam sa mnogima. Kažeš nešto sve, šta si vidio? Pa vidio sam sve i svašta, mislim, ono, starija populacija, to bi njoj bilo malo ono, show, ali... Ne, pričam ti nama, šta se to dešava? Pa dešava se svašta, noćni život sa sobom vodi, da kažemo, u suštini, pored dobrog provoda, blud i nemoral, u suštini. I među njima dobar su zadrugarke. Dobar provod svakako. Normalno, kako ne, one su tu jako često. Jesi ti deo tog bluda i nemora? Nisam, ja sam samo tu da im obezbedim da sve bude top. Da, znači ti si slobodan dečko? Ja sam slobodan dečko, bio sam zauzet. Ovo zbog tebe, reo. Nisam još toliko. Možda u zadruzi dođem do ovog stadijuma, ali ne daj Bože. Kažeš tu si da im obezbediš da im bude top, šta je to što si ti njima obezbeđivao? Pa dobar provod u suštini, adekvatnu rezervaciju ispred muzike, eto da bude jedan od primjera. Se dešavalo primjera. Nekad možda da ti neko traži neke da, dozvoljene supstance? Da, dešavalo se sve i svašta i kažem opet jako puno ljudi koji su bili u zadruzi i van nje, mislim to je nešto što je normalno i što je svakodnevno. A je li mu ustupiš ti te narkotike? Ne, naravno da ne, ja nisam iz te priče, ja sam... Pa nije dealer, ja si dealer. Nisam dealer, ja sam samo dečko koji se bavi provodom, da tebi bude lepo u smislu pića, eto dotle idem, ne idem ništa preko toga, obezbeđujem adekvatne rezervacije, da svim mojim gostima bude ovo lepa lokacija, obezbeđeno mesto u klubu, da se oni lepo provedu. Jel ti ulaziš u zadrugu da bi bio desna ruka Nikole Grujića Gruje da ga kontrolišeš? Pa svako kontroliše sam sebe. Svi smo mi odgovorni za svoje postupke. Nikola Grujić je moj prijatelj. Upoznali smo se na jednom od snimanja njegove pesme kod Gajsovana. To je jedan producent. Pozdrav ovom prilikom za njega. Naš zajednički prijatelj trenutno. I to je to u suštini. Ovo, ja ću biti tu kao prijatelj da mu skrenem pažnju, ali njegove odluke će sam donositi. Kao i ja, kao i svako tamo. Svi smo odgovorni za svoje postupke. Verini Sveti Petar. A kako si ti gledao na tu prevaru da se desila? Pa sve što sam ja imao da kažem njemu, rekao sam i u prethodnoj, pre ulaska u prethodnu sezonu. To znaju neki ovde, pošto sam već radio intervju povodom toga. Šta god da je bilo, nemam sada više ništa o tome da kažem, jer je to priča koja je bila i prošla. I sada on ide svojim putem dalje, da li sa Mimom, da li sa bilo kim, s kim će on i šta da radi, to je njegov izbor. Ja sam ovde došao zbog sebe, zato što sam interesantan produkciji, zato što mislim interesantan čim sam ovde trenutno, znači da jesam. Tako da, vidjet ćemo. Ja tamo idem pre svega zbog sebe. Seks pred kamerama i sa kojom za drugarkom? Seks pred kamerama, što da ne, to je nešto što se dešava i napolju, to je nešto sasvim normalno. Ja idem tamo da živim, tako da ću živjeti onako kako ga živim i ovde. Normalno koliko to bude dozvoljavalo. A koju za drugarku želiš da opališ? Pa koja god mi se svidi, normalno je da želim nešto više osim poljupca, ako ona bude isto za to. Daj nam neko ime. Pa opet kažem, ne znam ko tačno ulazi, tako da... Ulazi Stanija. Stanija? Pa ne znam da li je trenutno zauzeta. Na što tebe briga? Ali znaš kako, ja sam tu da se ponudim, a ona ako kaže ne želim ništa sa tobom, ili šta god da kaže, mislim ono, ja sam tu da se ponudim, Stanija je simpatična devojka, tako da... Može, što da, što da ne priđem, da se ne upoznam, da... Stanija je top. Maja Marinković. Maja Marinković. Pa,
vidjet ćemo kada se budemo upoznali, okej, ovako, ne znam kako, nisam je nešto mnogo istraživao da znam kakva je to devojka. Jel su ti neki pevači ostajali dužni za tvoje usluge? Ne. A za drugari? Ne. Nema nikakvih usluga. Ne, mislim usluge, nego u smislu pesama i to, aha, to mislim. Ne. I tu ne. Čist račun uvaju. Čist račun. Ali naplaćuješ sve. Pa u životu se sve naplaćuje u suštini ako ne računamo prijatelje. Za prijatelje si tu da uvek budeš da god treba i da li će oni uzvratiti ili ne, to je na njima. Ali uglavnom svi moji prijatelji su isto tako dobri prema meni kako sam ja prema njima. Ili ti u zadruzi, nadam se da će svi biti prema meni onakvi kakav sam ja prema njima. Kakvi su oni prema meni, takav ću biti i ja. Okej. Hvala puno. Kako vam se čini?